Deni lagano može da kupi stan ako proda sve skinove, tako da brutalan inventory, brutalna vrednost inventorija. Gde ste, braćo moja lepa, danas reagujemo na Denijev inventory. Poznat je njegov green inventory, tako da vidimo šta on sve ima. Takođe, ono što želim da vam kažem, to je da na 1000 subova delimo cut knife urban masked knife. Tako da obavezno pretplatite se na kanal, komentarišite video, lajkujte video, a mi idemo da ocenimo inventory. Inventory je tu, Dan ima brutalne skinove, green inventory, tako da ono što svima normalno upada u oči, to je gamma doppler bajonet, face vojka, tako da on košta 1500 evra. Tako da idemo da vidimo, da inspektujemo in-game kako to zapravo deluje. I ljudi, evo ga, gamma, doppler, bajonet, znači stvarno brutalno deluje. Ono što mi se naravno ne sviđa, to je animacija kod ovog bajoneta, ali šta je tu je, izgled je brutalan, float je odličan, cena je vrtoglava naravno, ali veliki respekt, tako da odličan nož. Ono što ćemo sada uraditi, spojit ćemo ih sa rukavicama. Pošto se bajone slaže s ovim rukavicama, one su 1800 evra i ovo je 1500 evra, to je 3300-400 evra, tako da brutalan kombo rukavica i noža, pa da vidimo kako to deluje in-game. Jedan od najjačih komba u CSGO što se tiče skinova, knife i gloves. Znači, bajonet, gamma doppler, mislim da nema potrebe bilo šta pričati, dovoljno da vidite ovo. Bridge, AWP, Factory New, 300 evra je sledeći skin. Ja sam AWP igrač, tako da ovo će mi biti jako zanimljivo da testiram. Kao što vidimo, knife, gloves i sada imamo zeleni AWP, znači, zaista brutalno. Imamo neke i PGL stikere. Ovo zaista, rukavice sa AWP-om se slažu brutalno, tako da definitivno jedan od brutalnih green inventorija koje možete da sastavite. I ovo što je najjače od svega, nije najbolje, imamo AWP Dragon Lore. Znam, svi čekamo Dragon Lore da vidimo kakav je in-game, ali pre toga ćemo testirati jedan jako dobar Deagle Emerald. Factory New košta trenutno 200 evra, tako da vidimo kako on izgleda in-game. Vidite ljudi ovo, perfektan green, gloves, knife, AWP i deagle. Znači, brutalno. Inače, jednom sam osvojio ovaj deagle na jednom gambling sajtu, ali nažalost nisam ga povukao, tako da i sad mi je žao zbog toga. Ali dobro, prikaj ljudi mi oko i rukavice i sve dodaje mnogo utisku, jel te? I ljudi, došli smo do tog trenutka kada gledamo Dragon Lore. Field tested, 6900 evra, možemo kažemo slobodno, da je 7000 evra ovaj skin. Jedan od najprepoznatljivih skinova u CSGO, trenutno ćemo da ga inspektujemo i da vidimo kako on zapravo izgleda. Dragon Lore je tu, 7000 evra, trenutno, ja držim u rukama, jel te, virtualno, tako da brutalan skin. OG skin, jedan od najtraženijih skinov i skin kome će sigurno rasti cena u budućnost. Ovo mi je Dream AWP, realno. To je jedan jako brutalan skin, a to je AK Wild Lotus, koji trenutno košta 6000 evra, field tested. Iskreno nisam oduševljen, realno ne bih imao ništa protiv da imam taj skin, ako me razumete, zbog cene, zbog hajpa, zbog vrednosti tog skina, ali po izgledu definitivno Dragon Lore je mnogo bolji. AK se slaže brutalno uz inventory, ali svakako kada bi mogao da biram, pre bih uzeo neki drugi AK, iskreno. Obavezno bacite like, bacite sub, napišite svoje mišljenje o inventoriju, napišite svoje mišljenje o skinovima, a mi se vidimo u sljedećem videu.